Dobra. Prijatno. Srbije. Vi prepoznajete ko je tu? Ma. Ajde, ja. Da čujem ko, koga imamo. Miletića Tadića. Ko je Pavko? Moj čovjek. Moj čovjek. Znam dva gola libe. Dobro. A ovo je ovdje Filip. I ovo je ovdje Filip. Eto. Čekaj, najde prvo da utvrdimo koliko ima zvezdaša ovdje u odeljenju. Dobro. Partizanovaca? Milane, ti si birao odeljenje škole, tako? Ja sam izabrao odeljenje. Ne, šalimo se, naravno, da. Mi smo baš iz tog razloga doveli danas, prvo da se predstavimo, da mi smo iz Fudbalskog saveza Srbije, moje ime je Nebojša Petrović. I doveli smo jednog zvezdaša, jednog partizanovca i doveli smo momka koji nije ni zvezdaš ni partizanovac. Igrao je za Vojvodinu. To je samo dokaz da ne morate da prođete kroz Zvezdu i kroz Partizan da biste napravili veliku karijeru. A sami znate, vi koji pratite fudbal, znate kako je karijeru napravio Duce Tadić. Je li tako? Nećemo puno vremena da vam oduzmimo, hteli smo samo da vas posjetimo. Imali smo jednu lepu akciju i prošlog mjeseca kad su Sergij Marinković-Savić i Nikola Maksimović šetali ulicama Beograda, delili ulaznice za utakmicu protiv Portugala, kucali na vrata stanara pa ih onako baš iznenadili. Ovoga puta smo se odlučili za Milana, Duću i Nemanju da dođu. Nismo poneli ulaznice iz prostog razloga što se utakmica protiv Paragvaja igra u Kruševcu u četvrtak kasno, tako da ne možete u petak se probuditi za školu, ali smo poneli neke druge lepe poklone. Međutim, da biste zaslužili poklone, morate prvo malo nešto da pitate naše goste. Ne na nemačkom, pošto nisi na nikom. Ali da im postavite neko pitanje. Za sada ne. Duće je upad. Vi govorite dobar jezik fudbala, tako da. Duće je upad naroda bio na korak od Bundesligi, ali. Da, dobro, holandski malo sličan je, ali. Da. Tu su mi. Možda bih dao reč Duće Tadiću kao najiskusnijem u našoj ekspediciji, najiskusnijem igraču, da vas pozdravi i da vam kaže, eto, možda kako su, šta od ovih đačkih klupa u njemu budi sećanja i da li budi neka sećanja na školske dane. Gde, u Bačkoj Topoli, ali da? Da, u Bačkoj Topoli. Pa jeste, lepo vidjeti. Nego mi malo čudan raspored kod nas i obično muškarci su bili nazad. Devojčice su bile napred, pa mi čudno gledam sad sve devojčice nazad. Sve se pomagali. Da, promenilo se. Pa ne, lepo je vidjeti, stvarno te vrati u te, da kažeš, dane.
stvarno lepo vidjeti, tako da eto, sad mi se nekako sve vraća pomalo. Tako da, uživajte dok možete. Sećaš neke anegdote iz Đaške kupa? Pa bilo ih je dosta, ima dosta uspomena, bilo je sve svašeg. Obično kad su tim godinama, ima svega i svačega. A dobro, treba da uživaju dok ne mogu i dobro je isto da se bave sportom. To bi vam preporučio isto i jedna i druga, ja sam bitno. Uvijek je najbolji miks. Baš tako. Nemanja je išao u školu dole kod njega u kraju, blizu Kosovske Mitrovice, ali tako? Kad se ti sećaš na neke zanimljive priče sa drugarima iz školske klupe? Što je rekao Duća, ima stvarno dosta tih stvari, ali ne bih mogao stvarno da malo se uhvatili, ne bih mogao da kažem neku anegdotu, ali što kaže Duća, mnogo je lepo, ovako vratite se u neko detinjstvo, to je možda nešto najljepše. Da živaju dok mogu i naravno da se bave sportom, nebitno koji je to sport, veoma je bitno kada ste aktivni, kada se bavite sportom, tako da još jednom kažem, nebitno koji je sport važno da se trenira i da budete aktivni. Milan Palkov je srednju školu pohađao u Novom Sadu, a osnovnu? Osnovnu u rodnom Begeću, gdje smo imali dva odjeljenja i svi smo se držali zajedno, uvijek družili, tako i na školskim časovima bili malo nestašni. Mi muškarci pogotovo, ali to su sve školski dani i dečije. Da li da pogazam ko je bio najnestašniji? Prva tri sam sigurno. Da su i Begeću isto devojčice sedele napred, a dečije? Tako je bilo, da, isto. I u naše vreme. Mi smo nazadovali se sedeli. Slušali. Ali Duća je zaista bio impresioniran školom, izgledom škole, a tako Duća je terijerom. Nije su oko lepe škole bile u Potrebu? Pa nije. Pa sam se iznenadio, nego kad sam ulazio, rekao, baš vam je lepa škola. Ajde, hoću sada jedan zvezdaš da postavi pitanje Miletiću, a partizanovac Milanu Pavku. Ja može? Ajmo, ko je sad treni zvezdaš ovdje? Mislim da, eto mogu da kažem da sam odigrao baš dosta utakmica, ali mislim da nijedna utakmica ne može da zameni derbi. To je nešto, mislim da to neko dok ne doživi ne može lepo da se opiše. To je jedna za mene najlepša utakmica i stvarno atmosfera je neverovatna i ne znam šta bi mogu da kažem za utakmicu, ali sigurno da to mi je jedan onako najljepših utakmica. Sigurno da imaju, postoje mnogo veliki i veći derbi od Zvezde i Partizana, ali ta utakmica sigurno da će ceo život da mi ostane u sećanju. Dobro, i kakav je osjećaj onda kada te pozovu reprezentaciju, kada shvatiš da si jedan od malo ljudi, tj. Fudbalera koji su pozvani uopšte da imaju tu priliku za reprezentaciju? Pa sigurno da svako ko počne se bavi fudbalom ili nekim drugim sportom, mislim da njegov cilj je da igra za najbolje klube u Srbiji i naravno za svoju zemlju. Eto, meni se posrećilo i sigurno da kada ovako kažete, ja sam ceo život navijao za Partizan, ja to igram u Partizanu i bila mi je želja da igram za reprezentaciju, dobio sam poziv. Tako da mogu da kažem da sam neke svoje snove ostvario. To Uroš je bio najhrabriji. Žale, molim te jedan poklon za Uroša da mu Nemanja uruči. Je li ovako hrabar i na času? Jeste. Učestvuje i baš se trudi. E, zbog truda ja verujem da će ovo nešto. Dobro, nema. Nemanja, samo se prijeti ovako. Broj 12 kao simbolika, eto da budeš naš 12. navijač na svakoj utakmici. Hvala ti. Sad ćemo jednog partizanovca da malo propita. Imao je čak i felanice na Belogoji.
Vas samo takmičenje u Ligi šampiona je posebno osjećaj. Kad imate priliku da učestvujete u takvom jednom takmičenju, ostvarenje snova, ali posebno postići golove. Naravno, to su mi najdraži golovi u dosadašnjoj karijeri i nadam se da će biti još. Zbunio se vas. Zaslužio se dres. Zaslužio se dres. Za optiku. Za Pavlović. Zaslužio si ti dres. Zvoli se. Odbojkama.
Ti mi se baš gde igrate u kom timu? Hoće Pavkova. Mi! Pavko! Koji ste vi? 600? Ko vaš razredi? Šta će vam raditi? Jedi Rajski, nije ti Markovički. Bravo, imamo ovo poznato. Bravo! On je bio kapitan u svim sportom. A Tadića? Mi, mi, mi! Ja sam došao! Nama ide Pavko. Nama Tadić! Dobro. Pazite ovako, deco. Tadi su povređeni, vidite da je u odelu nije u tenisu. Ne igra ni za reprezentaciju Srbije. Tako da će on samo da nadgleda, a Milan i Nemanja mogu da odigra jednu akciju sa vama. Može? Može! Može i više! Može i dve, tri! Ovo ću vam vratiti! E, nemoj da budete grubi! Bez faula, bez faula! Može da se slika! Ja sam u kutu!
Evo ga, Pavko. Golo, golo je koša. Ući ćemo i pajšu u glavi. Možete nama da se ubiti. Djecu na tribine da se slikaju, hoćeš, grupno. Može, sad ćemo, sad ćemo grupno, a neka se slikaju pojedinačno sa njima dvojicom i poslije ćemo grupno tamo i to je to. Dučo, malo da odmoriš od selfija i od autograma, tebi bar nije teško da se nosiš sa popularnošću. Pa nije dobro, mislim. Fudbal je takav sport da jednostavno moraš takve stvari da se nosiš sa tim i stvarno je lepo kada, pogotovo u svojoj zemlji, kada možeš da se slikaš sa nekim jer se setiš isto kako si ti kad si bio klinac, tako da samo ne treba da zaboraviti stvari. Gde je veća strast za fudbal među decom, u Holandiji ili ovdje u Srbiji? Pa mislim da je kod nas, mislim da smo mi malo strastveniji, da imamo malo, da kažem, više krvi, tako da mislim da je kod nas. Evo vidimo kakva je euforija ovdje kad ste se pojavili. Ja se sećaš možda kad si išao u školu, za kojim futbolerom se ti ovako ludeo? Pa sećam se, za našim futbolerom sećam se Peđa Mijatović. A ovako je bio Zidane uvek. Ćao, pa ti imaš baš najbolje. Po kome je dobio ime? Kaj ti ga po kome je dobio ime? Po kome si dobio ime? Po kome si dobio ime? Zgunio si. Po kome? Po Dušanu? Po Dušanu ti je. Ili po Dušanu Dadić izdobio? Ej, po tim mišići što je ovo neko kamišnje, a? Da. Ovo ga djena. Kjeti, ti si kao moj sin. Pa je, to vidiš. Ide šuto. Ajde, pokaži mi neko fito, da vidim. Ajde. Opa, leva. Leva. Da vidim, neki trik. Opa. Bravo. Svaka čas. Bravo. Ajmo. Sadija, Evo, gdje tu ga vestimo?
sos. A? Sos. Ciao. Ciao. Tako je, 2-0! Nešao? Bravo, evo ga brzo. Evo ga, super, osmeh, bravo. Super. Bravo. Čekaj, koliko? Ajmo. Ajmo, ajmo, ajmo. A čekaj, što se radi? Nisam od velika. Hvala. Ovo je za tebe. Hvala. Tu da slikam. Ajde. Krenimo. Samo stoji etiketu. Ajmo, osme. Dobar dan. Nemanja Miletić, prvotinica
su tu pored vas i možete slobodno da ih pitate sve što želite. Da što ste mislili da ih pitate da ste gledali na televiziji, a niste mogli, evo sada imate priliku. Kako ima se zašao? Partizanovaca? Ajde, skoro je galo. Ima nam još od nekog trećeg kluba, nema. Samo Zvezda i Partizan. Dobro. Kako se ti zoveš? Veljko. Veljko? Evo, možeš. Koga što želiš da postaviš? Ajde, priđi ovamo, priđi ovamo. Kako je osjećaj dati gol Liverpoolu? Iznenadio se da sam pitan. Pa, samo takmičenje i utakmice u Ligi šampiona su posebne za nas i to je ono vrh klubskog fudbala. Tako da i postići golove u takvim utakmicama je velika čast i veoma sam srećan u ta dva gola. Nadam se da tu neću stati. Evo, opet ćemo da nagradimo najhrabrijeg od vas jednim dresom. I bili smo još u jednoj školi, prvi koji je postavio pitanje, đak dobio je dres. Svaka ti čast. Veljko, već u tatu. Da. Izvolite. Hvala. Ima neko marker, bro! Priđi vam. Da bolje čujem. Kako je još igrati za Partizan? Pa, za mene najlepše osjećaj još ako navijate za Partizan i igrate za klub koji volite i to je stvarno, kako da kažem, nešto najlepše, bukvalno ostvarenje sna i za reprezentaciju i za Partizan. I imam još jedno. Sa koliko godina ste počeli da trenirate fudbal? Pa ne znam, tačno vam mogu da slagat ću te, ali eto, mislim da je bilo s nekih 5-6 godina. Super. I ti si dobio dres također? Dajmo. 12 igrač na terenu, je. Je li ovo hemija, je li tako? Da. Ste pitali Milana i Nemanju da li su volili hemiju kad su bili tamo? Da, hvala. To što mi je bilo. To je samo stvar za koga vi navijate, a što se tiče ovako
pored posla, mi se stvarno svi dobro družimo i svi smo u dobrim odnosima, tako da to je samo možda na terenu kada igrate Zvezda Partizana ovako van terena, sasvim dobro priča. Se slažete da poklonimo i direktor u škole jedan dres? Da! Naravno. Može, Milan, izvoli. Srce, ajde, zvoj. Popotiš. Crven. Evo, zvonilo je za kraj časa. Još jedna informacija, da smo rekli vašim drugarima iz druge škole. Mi smo ponili ovog puta ulaznice za utakmicu. Prosto da ti se utakmica igra u četvrta, kasno igra će utrošen. Pa pretpostavljamo da ćete biti da me to kasno, da ne možete se probuditi u petak za nastavu. Ali bilo ko od vaših, znači roditelji ili prijatelji ili otac, ako želi na utakmicu, može slobodno dostavi podatke ovdje i mi ćemo se snaći napraviti ulaznice za Kruševac. Pa se utakmica stiga u Kruševac. Jel pošteno? Ok. Drago mi je još jedno da smo vas upoznali. Nastavite dobro da učite. Hoćemo. Da se bavite sportom i da jednog dana dođete u poziciju da za presnete mrežu Alisona, Olimpijskog šampiona, ili da branite svoj gol protiv Pogbe, Nemanje Matića i ostalih igrača Manchester United, kao što to zadovoljstvo imaju Milan Pavkov i Nemanja Matić. Hvala vam puno. Ajde, možete da ti postavite pitanje. Htjela sam pitam za Nemanju. Kako ste se osjećali kada je Saša Ilić otišao? Bravo za pitanje. I dan danas mnogo, mnogo teško, bez njega je stvarno kao da je nekako sve se promijenilo, bukvalno iz korena, dok je bio on sve je bilo kako treba i bukvalno poslije te utakmice kad je on, se kaže, otišao, kad je završio karijeru, to je možda bio jedan od najtužnijih momenata u mojoj karijeri, bukvalno svi smo plakali zbog toga i eto, baš onako dirljiv trenutak. Mislim da je ovo pitanje zaslužilo dres. Da. Nemanja Budi, to sam. Kako se zoveš? Milica. Evo, Milica, dres, jedan i podruž. Milica, slobodno prođi i... Thank you.
Bože Pravde. Došli smo danas da vas kratko posetimo, da vidimo kako protiču vaši dani ovde u školi. Doveli smo drugare koje dobro poznajete, fudbalere Partizana i Crvene Zvezde, Nemanju Miletića i Milana Pavkova. Može opet jedan veliki aplauz za njih. Drugara, tu je bio sa nama i Duča Tadić, nažalost, zbog obaveza prema reprezentaciji moraju da nas napusti, ali hteli smo čisto da uverimo i vas, decu, da ne mora se igra isključivo u Zvezdi i Partizanu da bi se napravila karijera. Dakle, Milan Pavkov je u Zvezdi, Miletić u Partizanu, Duča Tadić je bio u Vojvodini, ali je napravio veliku karijeru. Dakle, ne znam koliko ovdje ima zvezdaša, ajde da vidim. O vašem odrastanju. Dakle, jeste sport, jeste fudbal, ali nikako ne smete da zaboravite vaše školske obaveze. Milane, izvoli. Rekao bi školu svi da treba da stave na prvo mesto i pored toga da se bave sportom. Jedno i drugoj stvari da se posvete maksimalno i te dve paralelno, naravno, uspeh dođe sam po sebi. Samo da budete uporni i da verujete u to što radite. Ćao svima, da vas pozdravim i ja evo ovako, pa ništa što je, sve što je rekao Milan, na prvom mestu da vam bude škola i da se bavite naravno i sportom, nebitno koji to sport bio, da li je fudbal, košarka, vaterpolo ili eto, nebitno koji, važno je da ne zapostavljate školu, da učite i naravno da se bavite fudbalom i što je najbitnije da verujete u sebe, u sve što radite. Toliko. Govorimo, pošto nam je selektor Ljubiša Tombaković izašao u susret i dozvolio Milanu i Nemanji da posete ovde, moramo već za pola sata da budemo nazad da se javi na raport. Imamo vremena za tri pitanja. Dakle, ko želi da postavi pitanje Milanu i Nemanji, može da se javi. Pripremili smo i lepe poklone. Pitajte sve što vas zanima slobodno, dakle, spremni su da vam odgovorim na bilo koje pitanje. Može slika. Kad si krenuo se baviš futbolom? Kad sam imao 5-6 godina, ja sam trenirao mnogo sportova, trenirao sam 3 sporta u isto vreme, ali eto, na kraju je fudbal odlučio, tako da eto, ceo život sam nekako uzmao na fudbal i krenuo sam od 5-6 godina da se bavim fudbalom. Kako se zoveš? Kasim. Kasim, evo ti šal, da namio za Srbiju, kada pođeš na utakmicu. Hoćemo još jedno pitanje? Evo, može. Za Milana, kakav je bio osjećaj kad si dao gol protiv Liverpoola? Pa uvek je lepo postići golove na bilo kojoj utakmici. Kada je to u pitanju Liga šampiona, to je neko posebno osjećanje i posebna radost. Tako da sam se tom golu radovao najviše. Reš dva. Ok, bacite loptu da vidite šta znaju. Thank you.
Velika nam je čast u osnovnoj školi Sava Šumanović što su nas danas posetili fudbalski reprezentativci Milan Pavkov i Nemanja Miletić. Škola Sava Šumanović broj veliki, da kažem, broj mladih fudbalera i onako deca su se baš oduševila posetom naših reprezentativaca. Kao direktor škole želela bi da zajedno sa svim članovima kolektiva i učenicima Save Šumanović poželim našim reprezentativcima puno uspeha. Bila mi je čast što sam prisustvovao danas ovde i obaveza i zadovoljstvo i kad sam video ove mališane koji su posvećeni i sportu i fudbalu, svi smo bili zajedno oduševljeni i posetom i Pavkova i Nemanje, tako da ovo može samo da bude putokas i ove mlade ljudi, videli ste njihovu reakciju da se okrenu sportu i pozitivnim stvarima, a mislim na osnovu onoga što je danas viđeno ovde u ovoj školi na Altini, Sava Šumanović, da su ti mladi ljudi oduševljeni i željni ovakvih susreta, a i Fudbalski savez, ovo što je počeo da radi i posete, tako, znači mnogo, mnogo i za ove mlade ljude, a i za fudbal u Srbiji uopšteno.